Eto, dragi naši, kao što ste vidjeli, vozili smo se u njemački tramvaj cijeli put. Ivan nam je malo bio onak, pa ima reći, bilo mu je dosadno, više on je poput mene. Dobro, ti siđi tu i odmah se prebaci lijevo, a ja ću ovako, pošto je ovo sad visoko. Da vidim, ne ide mi tramvaj, pa okej. Evo ga. Ideš do tamo, do kraja. Vozili smo se u njemačkom tramvaju. I mogu vam reći, vidjeli... Da, dobar je, samo kažem, palimo ta klima. Pa. Više potječe na vlak nego ovaj naš tramvaj. Da. Više zapravo na podzemlju. Je, isto. Više na podzemlju, ali podzemlju. Tako da on... Ma ne, tramvaj je odličan, ali kažem, ali... fali samo ta prokleta klima. Samo ste se na početku godno raspisali o njemu, sve loše. Ma loše. Ne, nego ti... Ono kada je samo klima je taj minus koji. Da, čekaj. Kojeg nima? Ne, znaš šta ti ljudi rade? Ljudi rade onaj dio koji se meni ne sviđa. Ja znam da bi svi oni htjeli novi tramvaj i to. I ovaj je dobar, nije loš, ali kažem, problem je to što nema te klime. Da, ali uvijek se kaže da se poklonjeno koju ne gleda u zube, a to je poklonjeno, mislim kupljeno, ali... Puno jeftinije cijene nek što bi dobili novi. Nije loš tramvaj, je, dobar je, ali... Ma odlično je, to je za ono cijeno za koje smo ga dobili. Da. I za godište koje je. Ne, tramvaj je super. Samo kažem, problem je to što je on u tom rangu što nema klime. Da bar ima neku klimu, neki vrag, makar ne znam koliko bi mu klima pomagala, taj dio ne znam, ali ono... Dobar je, udobar. Kažem, on nema, ne znam, jel bi on... Imao drugačiji sistem dole tog podvozja ili ne, ne znam, ali ono, miranje, mislim to da ima elektromotor, onda kada je ovim, on isto treba, ali ima dobro, možda on je malo slabiji. Ali vidjet ćemo ga za 6 mjeseci kada se raskauka. Tako da... Sad ćemo vidjeti. Eto četvorke. Sako da. No, hoćemo. Pa prije ćemo mi pokisnuti meni. Da te se moj farnera. Ajmo. Prist. Tek si se sad sjetio pa. Da sam krenio prak crvenog, onda ja mislim da bi onda. Tako da kažem. A da, ovo će preletit. Makar me bila strah, rekao. Dobro, rekao, ja znam gdje ću elektroniku skloniti kod naloga, u torbicu i gotovo, hajde. Onima se radu i steraju. Meni, lako je za mene i zato, meni je za njega. Da on ne pokisne, a sad... Buc! Bucko! Ah, mama, nisam ja bucko. Ja bucko nisam. Jesi? Nisam. Ma jesi? Nisam.
Jesi. Nisam. Ne, gdje on? Ma vodi. Auto mu je na... To je ne znam. U Podravici tu. Ajde, idemo. On je s nekim starčikom se zabavio. Da. Ja ću se zahrkati s počinom. A, zahrčiš se? Je. Tako. Je. A ovo vrijeme je tak, ono, debila. Debilana, da ne mre bi debilanije. Ono, ne znam. Je. Eto ljudi, sad ćemo mi do našeg tijela vježbe. Makar da idem koliko uopće sati bilo je, koliko je rekao više. A oko 5 se počinje skupljati, a sad je 25, pola 6, tamo ono, stižemo na vježbu. Da. Opa, da. A oblaci vidi kak su lijepi, eto ljudi. Budeš ga stavila poslije, ako bude htio, ako ne, nosi ga, ja ću. Tu sporije, jako sporije je hodat. Ja, ovo vrijeme je ono, hoće padat kiša, neće padat kiša, ono. Dobro, kad smo u Zagrebu, tako mi je sve jedno, ali ne bi baš volio da dođem na more i da me pukne kiša. Oče, to ne možeš, nažalost. A dobro, budemo dragom Bogu pisali, mi je. Budemo dragom Bogu pisali. Pa da. Šta? Budemo napisali dragom Bogu. Dragi Bože, nemoj micati elemente, nemoj poljevati cvijeće, i to ti je to. Jer ja sam došao na more da se odmorim, jer sam me cijelu godinu puno radio i radio, a sad je vrijeme za odmor. Samo youtuberi nikad ne spavaju. Tako. Ja, da ti zamislim našu svatbu, ono, kupiš haljinu, kupiš sve i lijepo, strese, kišurda da boli glava. Baš bi to bila fora. Da bi za jednu sezonu mogla biti one, opet i one šire, onak široke hlače. Ali dobro, ne mreš doći pred svećenika, tako.
ipak ili neka haljinica lijepa, ili onaj sa kokik je moja mama bila dala, ili to dvoje, ali ne mreš ono, bar, meni barem ne bi mi bilo ugodno, ok? Ja bi mogao stati u ovim hlačama pred svećenika, su ok. Ali svakako ne bi mogao doći u onim plavima koje su već, koje bi trebala ići na remont, to... Jer ipak to je sve, to je, kako kažu ovi, to je ipak sveta ustanova i mislim ono, znaš, nije mi baš to, kad idem u crkvu i kad idem na svadbu i kad idem na neka događanja, ja se volim uvijek lijepo zbiljeti i da kod biciklista kužiš. Tak da on pa Ivan je bio za svoje krstitke lijep, ti si bila lijepa, ja sam bio ono, kuma je bila također ono, wow, užiš, tako da eto ljudi, da ne mislite di smo, šta smo, mi smo opet na onoj stazi koji smo prošle snimali, malo puše, ali eto, ako bude puhalo, imamo za malog plastiku tendu, sad ćemo ga staviti unutra i pokriti dobro, tako da udjeli smo u slučaju nevremena ili nečega, tako da, eto, tako je. Naravno, sklonit ćemo se, ako baš bude jako nevreme, neki kafić, jedino nam dobro imamo i bankomat, ali ko će po pljusku ići do bankomata po lovu. A što se, tako je kako je vrijeme, moramo se s tim pomiriti, to je tako. A šta ste imala u planu? Ništa. Mislim, šta ti ti imala u planu za obučko? Aha, misliš da sad pa haljim. Bilo bi vjenčanica, da je vjenčanica, ali vjenčanica je skupa i to je iznajmljivanje i kupovina, tako da te ne dolazi u obzir. Od tog sam odustala, pa sam misla, onda sam misla je večernju haljinu, ali večernju haljinu jednom u životu imaš nikog više. To je isto svoja... Onda ono što smo tamo gledali, ono me... U prolazu kod Ligerhorna, ono, pa tamo bi nešto se uzela. I mislim da se ok cijeni. Pa jes. Jesu, nisam skupe haljene od te. Nisu. A, dobro. Ti možeš ih i kasnije uzeti. Nije samo za jedan. Nije samo za taj dan i gotovo. Istina. Istina. Istina, ljubi, istina. Makar ne kažem da bi bilo loše imati vjenčanica, kad je tako kako je. Da danas mi nemamo ekipe i nemamo koja će biti ono koja će se složiti, koji za njegove krstitke. Kad je bilo, bila je ono. Prvo a kažeš... Ne, znam, nego samo kažem. Ne, okej, okay, mi ćemo se napraviti to i kažem ono što je mama rekla za krstitke, to će sad napraviti Dora, njezin suprug. Marina, mama, ti, ja, Ivan i još neko više neće nikome pričati na svom zvona i da, striče Kante. On i to je gotovo i tu zatvaramo krug više, da li neće nikome pričati. Kome sam god rekao, svi su nas praktički po tom dijelu popljuvali. Znaš, ono, meni malo, ja ako nešto kažem, onda to i napravim. Znaš, a ne,
da ti mene izigravaš, pa nisam ja budala. Ja budala nisam. Eto će biti. A ako neko je budala, onda, Bože moj. A ja nisam, ja nisam vrijedan toga da ti, da izigrava te, da izigrava i budala od nas. Reci iskreno, gledaj, sorry, ja neću ovaj, ja neću vam doći na krstite, rođendan, svadbu, sahranu, ne znam šta. Meni u redu. Ja vam... Mo... mi jako teško možemo i zbog malog to organizirati. Pa dobro, ne, ali općenito. Znam. Za crkvu bi bilo lijepo da ti se bare okupe, da nam to ono, da, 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 da sveće. Pa to znam, to ne kažem. A nas je bilo, nas je bilo 9. U njegovim krstitkama. Romana, mama, Marina, i ove dvije, pet. Šestniće tante. Da. I nas troje, evo, negdje oko 10. Osam nas je bilo. Da. Ono. Viš da je svećenik od to ono, šok treba. Mi imamo krstitke kao za vrijeme korone. Da. Samo nismo imali maske. Da. Oni. Znači, to je... Da. Što je iz mene? Kažu, ne znam. Pa ne znam, to je malo tako. Od sve koga god pitaš, te dođe i ovaj, ako bude sad ovaj za... Da, i ovaj Daniel. 9 nas je bilo. Da. Sa fotografom. Da. Pa rekao sam ti, 10. I sad ako bude Robi snimao, no i Daniel Vidjeća nešto je rekao da Robi da bi on snimao. Da. Da, došli će reći. Onda je i spati dolazi. Onda lako ti postaviš ovaj... Ma je, ali neko mora biti za kameru, znaš, i to daleko od toga, ja postavim. Ja kažem, čak i Robiju da dam stativ i rasvjetu, ne mora on puno nositi, ili kažem. A opet, da se to snimi, da je ono, pa nek ljudi gledaju na YouTube, šta da im ja drugo radim. Ja znam da je našim susjedima do nas da, bilo krivo. Da, trebalo bi onda to, barem ovoga, dobro, to dok dođemo do organizacije u crkvi, bar da nam se otvira svadba na Koračnici, onaj kad prilazimo oltaru. Jeste. Jeste. Jedna pjesma za vrijeme. Ja kažem, ne. Možda svega tri pjesme, ali hoćete i to. Ja sam razmišljala zlat, ali to ne možeš zlat, jer oni neće samo... Evo ga, počela pišem. Ovoga, jer oni neće samo za 3-4 čovjeka dolaziti. To su djelatni vojni ljudi tamo. Ma znam na koga misliš, ali... A možemo probati i dogovoriti se s njima. Da, ali moramo znati datum i moramo znati... Pa dobro, da. Još datum ne znamo, a znamo da bi 9. mjeseca kupili. Pa gle... I do 9. mjeseca se iskupi. Ma, pa je papirologija ide samo od sebe. To ne moš kaj puno. Da, 3 mjeseca mora... Jedan mora biti ne stariji od 3 mjeseca, a drugi mora biti ne stariji od 4 mjeseca. Da. A kumovi ne nisu još. Ma dobro, ovako da kumove, ja ću reći, govori, gle, sanirat ćemo, reći ću, gle, svakat vi sam ko obitelj i stvarno, ja vas već vidim u svojoj obitelji. Stvarno, i ono kad si ti išla, na, ono kad sam tebi išao na porod i sve, stvarno, žena, cura, ono... Ona mi sestva, a ne žena brat. I ona sve mu pomaže i sve, i dogovorimo se ko ljudi. Tako.
Tako smo išli zadnji put na sjećam se. Kažem, to je ono. Koji je ova dole. Napravila nam i telki cirkus i ovo. I onda kao pol uvijek nam dođe na vrata i pitve glupo. Da, ne, ne, ne. Frka. Opa, sorry. Ja sam išao za tebe da te vidim u kameri. Ne, ja sam dobro stalno... Je. Ajde. Sad neka postavi. Mogu li se makni malo? Udrži. Da ja njega malo spustim. Da ne bi bilo... Nismo znali. Tako da kažem. Ovako. Ništa prelike. Dobro, ne me pregledati, ja pušim da bi se lijeko. Ne prijele, će to ovdje imaju sad vježbu. Sad je vježba krenula. Da. Medo, medo. Ajde, bar ga malo za što ti se ovo. Tako, kažu. Ona je bila debila. Kaj je bila, ovo našo. Da, što se tiče užarnika, a što se tiče ovog drugog cijel reda. Bila se prička. Malo smo ispali čudaca. Zašto? Tako nas malo bilo na krstitkama, a dobro, krstitke obično nisu tako. Male, nisu to sad... Da, da mi nemamo, kužiš, mi nemamo toliko pamela. Koji je ovi tvoji, kak se to ponaše? Kako se to ono pomoša, napraviti tako od života, svašta nešto. Sad molim se dođe pitati za uslugu nekog na tome, meni priča o klinu, ovo ono, pa sin, pa tam. Tako da ja ne znam da možeš nabaviti što sve što ono nekako, ja to ne znam. Kako da ja to ne znam, ali ja neću niš nabavljati, nek mi dođe čovjek i nek mi veli čite, to nije to to, nego je to ovak i onda šta. Ne pomoći čovjek to, koliko treba platiti, platit će se znači. Samo kad su oni prokratnici, oni će tebi to da računa da boli glavom. Oni će ti napisati račun. Da kupimo svoje cijeve. Da, oni će, aha, aha, kupit ćeš svoje cijeve, a treba to dobro i premjeriti. Nek ti kupiš 10, a ono ti padne 30. To je on. Napred je se mira. Ej, to je samo jako par. Ako da. Ono. To je tako pje. Ne možeš ti. Zeleno drago. Ovo za elektro da pitaš. Ma ja ću... Što ona pričala? Da, ma je baš puno ne vjerujem. Pa ne vjerujem. Pa ćeš ti cijelu kuću prekopavati
pazi, sve instalacije čupa, bolje onda, bolje kuću sruši. To je najbolje. Da, ali mislim da je bio čovjek. Tako se sjećam da je nešto objašnjavao, baš sam se ja pojavila na vratima. I baš sam čula kad je rekao da ako se provodilo nešto mijenjalo sad, nešto okay. Da se mora sa stupa. To je drugo, to je okej, okay, to štima. Ali da ja radim sve žice, da ja sve žice iz kuće čupam dan i na novo. Da si ti slušala što na jučer? Nije sam, pa to, to su ono, bajne na ono. Znaš šta, najbolje ti da ti pitaš ovoga, ako možeš nikomu. Ma nigdje se, dok su žice zdrave, jedina problem... Ali mislim da kod ovog sata su već više puta žice znaš kaj može biti? Do iskakanja ovih zgurača i sve da su žice već. Da, jedino. Da su to stare žice. Da, jedino to, ali to je drugo. To, to... Ali ja čak mislim da je taj čovjek i ulazio u kuću. Sad ne znam da je to bilo od elektre ili električe ovako. Ali da je ulazio i da je gledao sat, da je rekao da je to prestari sat, da bi se, da valjda nešto po novom nekakvom zakonu što je nema pojma šta. Bilo, ali mislim da je. Znači on spominjao da se mora provoditi sa stupa na kuću priključivati novi. Ali pazi ovo, meni taj naš kvart nije jasno. Kao stupovi postoje kao u cilindri, a pazi u Zagrebu. Mi nismo periferija, mi smo strogi centri. Pa imamo ono kao u nekadašnji doba. Ok, da smo mi sve Ivan Zelina ili nešto. Boga, ti nismo nikamo. Toko idem ja tebi budem morao do doma gledati malo do štupa. Da, ovaj. Ajde, ok, da je sve Ivan Zelina. Ok, ono je cilindra, ono je periferija i to teška periferija. Ali, mi smo Zagreb, ono. Daj si zamisli, a gledaj, ima i tu, ali dobro, tu je sad, ne znam, baš su tu kablovi, ali ok. Tako da, ne znam, zašto se tu toliki, to kad grune grom majke ti ima da sve gore. Tu nemaš nikam pobić, bol. Sad kažem, najprije moramo dogovoriti termin za vjenčanje, skupiti dokumente. No lako da dokumente, to je najlakši dio posla. Onda moramo, ali onda tek dolazi prstenje, haljina, ne znam, pa ću ja šta kupovati, neće. Malo mi svakako treba, on će možda neke dijelove i prerast treba. I ono. Treba, daleko od toga treba. Dobro, on će sad biti prerast će više, ja mislim. Sad je faza guranja ruku u sve i svašta. Da, to će biti treba. To će već... Ja mislim da će to već prerast. Sad već navršava godinu dana u šestom mjesecu. To ti je on... To će ti već biti godinu i pol dana stari, dvije godine su. Već ćeš mu moći već ne igra, ne stavljati ruke u hranu, ne se igra sa hranu. Da. A možda će ga i samo od sebi ta faza proći. Da. Da može jesti sa ručicama, aki meso, aki na kosti, pa ručicama jede. Mislim, drži se, tako bi rekla, patak sa rukom ili krila sa rukom, pa tak jede. Ali mislim da će to već njega proći, ta faza satrpanja i mazanja po sebi svega i svačega. Da, da. Da, i trpanja usta svega i svačega. Je, istina. No, ja mislim da ti njemu zbog zubića. Dok njemu svi zubići izbiju, ja mislim da će to biti ovoga... Da će proći ta faza trpanja usta. Ja i on isto. Sad trpa usta zato što si... Malo masira. Masira, da. Da. I ruke zato trpa usta i sve. Istina, istina.
mislim da će ono treći skupinu dana to polako na mjesto. Čekaj, ja pušite nam kameru muziku. Da. Kaži, to je... Ja kažem, ne znam gdje tvoja ujna toliko pamet popila, ono to toliko priča, ja ne kažem, hoće pomoć. Ali ja ne bi išao ništa... ja ne bi ništa radio na tvoju ruku. Pogotovo kad je struja, plin, voda, kanalizacija, ništa na tvoju ruku. Ne želim raditi. To da ja tražim agenciju za prozore, vrata, pa nešto, pa ne znam, nađem vrata koja se sviđa, ova su, ne znam, 3000 eura, ova su 1500, a skoro sve isto, onda ja ću birati jeftinije. A kad je plin nije igra, plin je tihi ubojic. Znaš, on to malo ubije. Ja kažem, ja sam presretan što je mama bolje promijenila. Jer nju je mogo taj, onaj prethodni boiler tako pizdit da bi ona bila mrtva. Mi smo mogli zaći u naš stan da ju vidiš mrtvo kako leži. Ja sam presretan što je kupila ovaj boiler i što je sve van ispušta. I uzima i zrak i paru ispušta gore, meni to predivno što su ljudi izmislili i kažem, ono, to mi se sviđa, to je ono, još kad bi se moglo nešto sa plinom tako napraviti, recimo da nije opet, da je možda nešto kao ona indukcijska ploča, opet da ne troši, ona troši struju. Tako da ono. Tako da je ono, to su neke stvari koje su, ono, znači, tako da, sve je to okej, ali, tako da kažem. Kiš ovakav se mirno. On je bio gladan onog prije kad zaslao u tramvaju. Sad je meni sigurno što je bio. Zašto je bio nemiran. On bio i žedan, on je pio vodu. On možda meni tramvaj bio novi. Onda. Paše, ja ću isto kakvi paše, ne? Ovo je bela straža i opijanje. Da, da. Mi to pakiraju ovi koji su bili za dan državnosti. Oni to neki ročki su bili. Joj, mi moramo. Joj, morat ćemo i balonu kupiti. Pa to možemo iz Zagreba, pa nije sad imamo ono jako to. Pumpu. Da. Možemo napuhati i gotovo. Da. Happy birthday to you. Ah. Da. Da. Kupit veliki balon u obliku brojke 1. 1, da.
ali i vrijedan. Kupi torte, kupi cvječice. Dobro, makro, ne znam kaj znači cvječice, mi ćemo morati pogotovo. Ja sam čak razmišljao da je u Crkvenici na slastičaru i kupiti. Makar mi drugi dan putujemo, možda opet bolje onda kupiti. Ma ne nosi to, to ti je najbolje kupiti u Lidlu, ono, ili ovime Lidl ili ovaj Konzum u Lidlu najbolje kupiti, ako nađemo onu Vedolinu, tortu od sada. Čekaj, gdje smo mi kupovali? Kaufland? Mislim da je u Kaufland to kupljeno bilo, ali mi, to je ledov proizvod. Mislim da imaju sublje. To nije sad Kaufland punjenje nešto, nego to je ledovo. Da, da, da. Jasno je to meni, jasno. Da. Da. Meni je to dobro, torta. To meni je isto, čak bolje nego... Samo što nećemo moći, jer je gore kao sladoled, od sladolede gore napravljeno, nećemo moći svječiti staviti. Moćiš, pa ono je lagano. I ono, sad. Nećemo, pitat ćemo brezu, pa možemo pitati. Gdje su oni kupovali za lince dok su slavili rođendan? Ali ti znaš da mi odmah drugi dan putujemo. Prvi. Čekaj. Htjeli su još 30. Mislim da je 630 dana ima. Da, prvog sedmog kod dva putujemo za Zagreb. Da. To je praktički zadnju već. Da. To je jedino kad bi ona da ima rupa, pa da malo da kao poklon još jedan dan. To bi se isplatilo, ali mislim da ne. Da nema, da je, ne znam, mogu poslati poruku da ima to u planu, ali... A da će 100% poklon, znaš da je bilo ko ono... Za roke su bili pokloni, da. Lepo, to ti kažu. Ma samo neki on dobri, okej, okay, može plakat, može sve, ali da samo neko onako ne vrišti. Makar nama će biti lakše, ja ću biti s njim u dvorištu i gotovo. A ja onda mogu u miru skupati? Snimat ćemo ja i on za kanal, sad je ono. Sad da, je. Da. Tako ćemo i mi. Ajde kume, vozi ti jednu partiju do Jaruna. Mink, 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 mink. Da. Ma to mi je fora, ali ono kad te fotograf vuči s lijeve strane na drugu, jo. A sad ćeš imat službenog fotografa. Pa imat ću. Sad ćemo vidjeti kako će robit to. Da. Odradit. E, onda ću ja njega kritizirat. Joj, nemoj. Ovo nije bilo dobro. Ja mi... daj šut. Pa ali, najbolje kad je dva dana. A dobro, zezao sam ga, kad sam ga molio. Mislim da nije to, to je bilo više zezancija nego baš kritika, kritika, onak. Pa on nam ga je preporučio, zna kako, kako bi ovoga. Jedan period. Ne, super. Sada mi se bojim da neće biti Marija. Ne bi bila pozornica tu. Ja ne znam da bi bila tamo. Ja bi oni dolazili. A moraju da ne smiju gupiti. Pa ne, pozornica je tamo. Gledaj meni budala. Ja stvarno mislim da je malo više simpa. Da, mislim da će biti malo ljudi. Zato što su simpa. Biće da te pio. Sad ti treba reći. Da, sad. Biće mrko pijan. Sad treba reći.
stvari ovo, pa gas. Hoću gas, hoću da vidim kako to. Pucam. Da, dom spremni. Evo ih. Sad ću ovih zbacit, evo ih. Sad ću se mi bacit. Oću, oću. Oću, oću. Sad ću znalije tebe. Zagrija, sad ću ti vježbat. Mi se samo kodom ište. Pa dobro, to je. Tako. Ja mogu i ovim plaćama vidjeti. Nigdje ne piše, vidiš. Da vidiš da je ovaj, kak se zove, kratko. Jel tak, tak. Da ćemo se baš nasaditi ovdje. Thank you.